došla? Dobar dan, bolje te našla. Mnogo sam sretna što sam ponovo došla ovde. Dobro. Da pričam uvek o svemu, ali ne na način koji će mene da ponizi tada napuštam emisiju. Tako je. Samo iz toga. Ispratila sam one ljude koje ja poznajem, a to je moja draga Zejna, Savo Perović, dalje treća osoba čija mi se pesma svidela je Princ, doduše njega ne poznajem, ali poznajem autora. I Vašu. Ovaj prvo, da, tako je. I ovaj, odmah sam mu napisala kakva je ovo pesma, šta je ovo, tako da mi se to baš dopalo. Što se tiče pobednika, sve šta čestitke. Kažeš, da, to me... Pa dobro, ja se ne bojim, nego prosto niko me nije pitao za mišljenje dobro. Do sada. Zato okay, nisam rekla. Sorry, okay. Ovaj, iskreno, prvo nisam ni ispratila dok momak nije ovaj, pobedio. Ne bih ja to baš tako lako otpisivala, jedan takav muzički žanr sa jednom takvom porukom. E sad, kvalitet same pesme, tu nisam nešto preterano ovaj, oduševljena, to prosto nije moja šolja čaja, ali ne znači da, ovaj, gde se održava? U Liverpoolu. Učešću da pređeš na drugu temu. Ne, ne. Mislim da je sve zajedno, u stvari da nema pravila i što se same muzike tiče, generalno u muzici nema pravila i prosto se ili ljudima svidi ili ne svidi. Vidim da sada u poslednjih par godina od kad su, se dešavaju ovaj, bolesti, ratovi i tako dalje, da izvođači se opredeljuju za tu neku, više za poruku koju će tako poslati je, svetu, nego za samu muziku, što je pohvalno, ali ja bih ipak ostala na muzici i na scenskom pokretu. Za mene je muzika muzika.